a u saradnji s Ministarstva telekomunikacije i Ministarstva unutrašnjih poslova otvoren je Centar za bezbedni internet. Cilj ovog centra je da razvije svest dece, roditelja i nastavnika o riziku upotrebe interneta, ali i prevenciji zloupotrebe dece preko interneta kao najranjivije grupe podložne različitim vidovima zloupotreba. Zloupotrebe, nasilje, pedofilija samo su neke od opasnosti kojima su izložena deca dok koriste internet. Centar za bezbedni internet je program Evropske komisije, osnovali su ga Ministarstvo za unutrašnju i spoljnu trgovinu i telekomunikacije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Fond B92 u saradnji sa organizacijom Save the Children. Trenutno je u toku opremanje naših prostorija u Dečanskoj 8A, gde će biti otvoren prvi centar za bezbedni internet i u toku sledeće nedelje očekujemo da ćemo imati i prvu telefonsku liniju na kojoj će ljudi moći da dobijaju informacije u vezi sa načinom na koji mogu biti zaštićeni od bilo kakvih zloupotreba na internetu. Samo pitanje je bezbednog interneta, koliko je važno i kod nas? Pa, mi smo shvatili značaj bezbednosti na internetu još 2009. godine kada je pokrenut prvi projekat Klikni bezbedno. Ovo danas je zapravo samo nastavak te akcije i koliko smo uspeli da vidimo, jako je velik interes javnosti u vezi sa ovim pitanjem i smatramo da je od presudnog značaja za bezbednost i naše dece pre svega, ali i odraslih korisnika da se upoznamo sa sadržajima koji postoje na internetu i sa opasnostima kojima možemo biti izloženi prilikom korišćenja istih tih sadržaja. Sam koncept Centra za bezbedni internet se bazira na nekoliko aktivnosti. Pored ove, da kažemo, telefonske linije gde ćete moći da dobijete osnovne informacije, takođe ćemo organizovati različite vrste edukacija, različite vrste radionica, savetovanja. Na najrazličitije načine ćemo pokušati da animiramo javnost i da uključimo sve učesnike u jedan, da kažemo, proces shvatanja šta su to opasnosti prilikom korišćenja interneta. Centar bi trebao da omogući mladima da se sigurnije osjećaju kada koriste internet, ali i da se smanje zloupotrebe, naročito kada je u pitanju komunikacija mladih na društvenim mrežama. Podatak koji brine je da čak 16% učenika na društvenim mrežama daje lične podatke osobama koje uopšte ne poznaje. Aleksa, koliko imaš godina? 5. I koliko možemo videti, baviš se kompjuterima, modernim tehnologijama, iPad? Pa, imam nešto na kompjuteru što volim da radim, ali ne baš svaki dan. A šta najviše na kompjuteru koristiš? Internet i igrice. A kad govorimo o internetu, šta radiš, gledaš spotove, je li tako? Spotove, da. Uglavnom. Imam ono Facebook, ali znate ono kako nepoznati ljude ono ne prihvatam. To isto ne radim, dakle, da, zbog bebetnosti. I nikad ne dajem šifre, ako neko hoće da mi nešto lajkuje, ja nikad ne dam to, zato što može se desiti da habuje Facebook. I ne daš liče podatke, jel? Ne. Deca su po svojoj prirodi naravno najnezaštićenije i u tom smislu ovaj projekat je pre svega okrenut i to nam je primarno, znači cilj da zaštitimo pre svega decu. Neka poslednje istraživanja pokazuju da više od 50% đaka koristi internet. Pored korišćenja interneta u svojim, naravno, domovima, mi smo svi svedoci da preko interaktivnih tehnologija, pre svega mobilnih telefona, deca i u školi vrlo često koriste internet. U tom smislu potrebno je da se najviše angažujemo svi kao društvo i, naravno, resorno ministarstvo i telekomunikacije, ali i ministarstvo prosvete i, naravno, ministarstvo unutrašnjih poslova, da bismo zaštitili našu decu od bilo kakvih opasnosti koje, nažalost, vrebaju preko interneta.